ti satanisti, ti hermetičari, to su sve ljudi koji se nalaze oko ovog prokletog Joea Bidena, nesposobnog, i to nam oni rade. To nam oni rade. E, a vidi kako ja, baš mi interesuje tvoje mišljenje, to sam isto planirao da te pitam, vezano za Joea Bidena. Znači, to je meni onako previše upečatljivo da bude slučajno. Ne može to da bude slučajno da jedan ne, predsjednik slučajno, takve države se tako ponaša, mislim, ima te neke osobine, da ima demenciju, da je šizofreničar, da priča sa mrtvim ljudima, sa duhovima, da ono, ne zna da ide, ne zna da zakorači, razumeš. Mislim, to mi je onako baš specifično i nikad ni jednog trenutka nisam uzeo da ismevam tamo nekog predsjednika ili da ono. Ne, ovo nije za ismevanje, ovo je tragikomik. Ovo nije više za ismevanje, ovo je tragikomika zato što će taj čovjek, ne taj čovjek, nego ljudi iza zavese koji njime upravljaju. Kao recimo što je Georgeom Bushom upravljao Dick Cheney, pravi predsjednik Amerike za vreme idiota Georgea Busha. Jer tako je on predstavljen Martinu Armstrongu kad su ga zvali da mu bude glavni finansijski savjetnik. I rekao, odbio je, naravno, meni to ne treba, ali rekli su mu ljudi iza zavesa, ovo moraš da vidiš. Kaže, šta da vidim? Pa kaže da upozna Georgea Busha juniora, a kaže, on je stvarno glup. I pitao ih je, dobro, šta će vam tako glup čovek na takvom mestu? Pa kao, ima ime. Isto i sa Bidenom. Isti fazon. Ima ime. On je u tom njihovom vašingtonskom klubu već 50 godina. Znači, teški profesionalni političar, tako da nisu mogli bolje glika da izaberu od njega, da mu daju sve da potpiše što mu se poturi pod nos, bukvalno. I on to i radi. On to i radi. I kad ti jednu takvu silu, kao što je Amerika, koja je bila svetski finansijski, i još je svetski finansijski centar sveta, kad poturiš takve ljude, i kada njome vlada taj vašingtonski klub, taj senat, ono, kao u starom Rimu, ja ovo gledam kao borba između Cezara i ovih senatora u Rimu, kada je ušao u Rim i oterao ih je u Malu Aziju, ono, pa su se vratili i ubili ga, da? Ista je i sada gotovo identična priča, Trumpa su skinuli, to sam govorio još od početka, dok je Trump bio na vlasti, dok su mnogi govorili, jao, super, Gesara, ne Sara, ne znam on, itd., te gluposti. Ja sam rekao ovako, ono, citirao sam ono što je Martin Armstrong rekao, a to je bilo sledeće. Nije bitno šta je dok je Trump na vlasti, nego kad ode s vlasti. A kad ode s vlasti, vidjet ćete treći svetski rat. Ono, zato što smo znali da je prvi benchmark ciklusa internacionalnog rata 2024. na 27. Ja sam se potajno nadao, rekao, ajde, možda će kompjuter jednom da pogreši. Nije pogrešio ni sada, evo nas u predvorju nuklearnog rata, bukvalno. I ne samo to, nego šta će biti posle, ono. Da. Ko će ostati, koliko će ljudi opstati, kako će dalje ekonomija da se odvija, to su problemi. Da vidim da li će maske da pomognu protiv starih bolesti koje se budu ponovo pojavili posle velikog rata, to je kolera, kuga, velike boginje, tifus itd. Jer je i sveti Pajsije, svetogorac, pre nekih 40 godina kada ga je pitao jedan Grk, i objašnjavao mu je da će ova grčka vojska, ne samo ruska, ući u Konstantinopolj. Ono, 20 miliona će Rusi pobiti, 20 miliona se vraća u pravoslavlje, 20 miliona će otreti u neke kokne milijare. Rekao mu je, jedan deo raja će da umre bukvalno od kolere.